Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedno popodne ili veče Jurulz sa Stevanom. Ja sam Stevan Radivojević, ili ti Stevan S. Rulz. I vreme je da nastavim dalje sa svojom emisijom, sa svojim divnim gostima. Uglavnom, kod mene gostu ljudi samo koje ja gotivim. Šta će biti za godinu dana, ne znam. Kada se istroše svi ljudi koji ja gotivim, a nema ih puno. A vreme je da najavim i moje nove goste. Veću zvezdu ću ostaviti da bude druga, a ovu manju zvezdu, ali veliku zvezdu u svom poslu, jedan od naših najuspešnijih šminkera, nemu da kažem najbolji, jer se oni laza kose koji je najbolji, u pitanju je Bojan Vukadinov. Bojane, dobar dan i dobrodošao. Hvala ti, Stevane, bolje te našao. Drago mi je da eto imamo priliku da se vidimo u jednom nekonvencionalnom za nas prostoru sa ovom rasvetom, sa svim ovim... Tako je. Obzirom na to da smo navikli da se viđamo na poslu, u teretani, po svadbama i Marakešu. I Marakešu, da. I na minus dva. I naravno, bez toga ništa. Nastavit ću sve ovo što si ti izgovorio i da nastavimo da rezimiramo celokupan naš život i saradnju. Ona je preteča svega. Zadala je domaći zadatak. Šta znači biti influencer, šta znači biti modni bloger, šta znači biti milion tih delova koje sad imamo na društvenu mrežu. Ona je prva radila i najpopularnija. A u pitanju je Zorana. Zorana, dobar dan i dobro. Dobar dan, hvala. Da li ti se dopala najava, s obzirom da ja ne friziram? To je istina, ali najava je bila spektakularna. Pa jeste, ti si zaista preteča svog posla. Pa dobro, ja sam krenula među prvima. Ja sam mislio si prva. Nas je bilo tu par. Dobro. Ali nekako većina tih devojaka je odustala u davnim danima. Znači da videla da od toga nema leba? Pa vidi, meni je trebalo sigurno 3 godine da kao počnem da zarađujem. I to ne sad kao da zarađujem, nego kao da se nešto desi. Da neko skapira da nije to baš kao je dam ti narukvicu koju sam napravila kući u kućnoj radinosti, pa je ti objavi. Da. Kako se danas nosiš sa time kada ti napišu na Instagram, mogu ti poklonim nešto, a da ih okačiš? Što odgovoriš? Uglavnom ne odgovorim. Mislim, ima sad raznoraznih situacija. Ima i situacija gde ne naplatim kad je neko meni blizak ili kad je... Jel naplatiš Bojanu? Da li Bojan meni naplaćuje? Bojanu naplaćuš za... Nemojmo o tome, to je naša... To je naša poslovna tajna. A se žihe? Ne, to su moji saradnici. Zapravo Zorana sve ono što dobija njoj ne treba, meni pokloni i mi tako napravimo kompenzaciju. On tako vidi kad ja okačem nešto na story, kaže to ne koristiš. Znači ja kada vidim da je stiglo recimo neko rumenilo, a znam da Zorana mrzi rumenilo, ja kažem ovo mi pošalji, treba će mi za školu. I onda moje učenice koriste Tarte kozmetiku za... Donesem, naravno. Stvarno, bravo. A što bolje neko da ga iskoristi nego meni da skuplja prašinu u fioci. Da, ti si znači široke ruke. Uvijek. Bravo, Bojane. Gde najviše voliš da me srećeš? U teretani, na svadbi, u Marakešu? Gde se još srećem? U gradu, mada si ti vrlo dosta. Ti i ja se srećemo u Pajrotu. Ja i Zorana srećemo, naravno, kad kasnije let, pa ceo dan sedimo i onda doživimo nene slomo i odemo poslat kiše. Pa znaš kako, nekako najinteresantniji moment mog poznanstva s tobom je zapravo moment kada smo zapravo se upoznali i shvatili da možemo da budemo i prijatelji i super kolege i da budem gost u tvojoj emisiji, a to je bio moment kada smo 7 dana proveli u Marakešu. Osam. Čiji spot ste snimali? Projekat smo radili. Projekat Ane Nikolić, koja je trebala bude prva gošća u mojoj emisiji, kao moja velika drugarica, ona me ispalila i ona će dobiti kaznu za to i ona to zna. Jer ja funkcionišem po pitanju kazna i nagrada. Ništa ti pozove Rastu da ti bude gost u emisiji. On je jedna racionalna vaga koja... Ja sam racionalna vaga i sva dela nagrade... Šta si u podznaku? Vaga Vodolija. I sva dela... Častim i zahvalim se i ona je treba bude prva gošća, ali direktor zna, ali nije, ali dobro, imaće ona svoju osvetu za to što ti najbolje znaš. Naravno. Kako se Bojane provodiš kada smo negde zajedno? Da li poludiš ili si normalan kao pored Zorana? Pored mene sve samo nije normalno. Stevane, mislim da je bolje da si to sam sebe pitao. Ovdje je sad normalan. Mislim da si trebao sam sebe to da pitaš, obzirom da ti najbolje znaš kako se ja ponašam, kada. Ja sam samo ne znam da se on folira ovdje ili se folira kod sebe u... Ja mislim da si imao presu gaćevo što je... I meni se čini. Pošto je sam na noter, fin, kulturan, a ja jutro... Nisam imao pitanja pripremljena šta me očekuje danas od pitanja.
pitanja, idemo spontano, tako da... Pa, uvek je tema da očekujemo neočekivano, jer ja i kad napravim Zorana pitanja, ja ne idem po njima. Jer smatram da zovem zanimljive goste koji... Uvek ode u nekom drugom smeru. Tako. I imaju i te kako šta da kažu. Tako. Evo, Bojan je jutros imao mnogo šta da kaže na konto toga što će da me vidi danas i sutra. Tako je. Sutra je Hello Party, da. I onda je vrlo nezadovoljan tom činjenicom da me šminka dva puta za dva dana, pošto mu je favorit Sara Jo, pa bi više volao da gleda njeno lice znači, dva dana za redom. Znači, ti više voliš Saru Jo od Možda. Nadam se da kamera uhvatila kako volim. Sam prevrnuo očima. Ja ne volim nikoga. To je istina. Ja mislim ti najviše ne volim nikoga. Da šmigaš se ko Aleksić, tako mi da lupi slikama. Kojim slikama? Pa kad kačiš storije, vaša zezanja. Hoćeš da kažeš da se za seku najviše potrudi? Ne. Ja mislim da se najviše potrudi. Meni je astrolog rekao ne veruj bikovima, Zorana je između ostalog kao što je seka i ti si bik, tako da... Znači ti ne veruješ seki i Zorani. O tome da li... Moj horoskopski znak je najbolji. Pa dobro, dik. Možda tebi. Za žene. Za žene. Skrenuli smo s teme. Da, ne smo stavili. Ja sam zaboravio pitanje. Pa i treba. Nije ni bilo pitanja. Da. Bojane, koliko godina si zapravo jedan od najuspešnijih šminkera? Pošto ja nema iskreno... puno godina, jako velik uspeh si doživao. Nisi kao ja morao da 10 godina da rasaš da bi doživao balkansku... Ja mislim da se u mom slučaju poklopio horoskop, to jest moja natalna karta kompletna, obzirom da su mi astrolozi rekli da je moj horoskop, da sam ja zapravo, da ću imati jedan jedini zakoniti brak i to je brak sa svojim poslom. Tako da sam ja to sada prihvatio, obzirom da mi je nekoliko ljudi to već reklo. I obzirom da mi je sve u 10. kući, to znači da je sve otišlo u stranu posla, tako da kod mene nije slučajno što se uspeh brzo desio i iskreno mislim da u tom nekom sociološkom smislu da se zapravo desio taj neki poslednji voz ili pravi moment, kako god nazvali. Mislim da li ti da ima... misliš da je to poslednji voz ili pravi moment? Poslednji voz da se napravi uspeh, brzo. Znači, vreme te nije pregazilo. Pa, gazi me, ali razmišljam o penziji. Zorana, prošlo je mnogo godina od kada si ti prvi put krenula da se baviš YouTube-om, je li tako? Pa prvo je bio blog, pa YouTube, pa Instagram. Šta je sada najgledanije? Pošto znam da ti ima svuda i da ljudi zaista te prati i gledaju. I moram ti priznati da mi je zadovoljstvo što si pristala da budeš moja gošća, jer ja znam igrom slučaja da ti ne voliš da gostuješ i da odbiješ gostovanja. U većini slučajeva, da. Da, ali ti hvala. Nema na čemu. I zaista će ti biti prijatno kao i do sada. Već jeste. Šta je trenutno ljudi najviše gledaju? Koliko se to promenilo od momenta kad si krenula? Do sada, pošto je zaista sve promenjeno. Znaš, ako najviše se promenilo to što se pojavio TikTok i što ljudi koji nikada ne bi postali poznati i koji su potpuno... Budale. Nisu, ne mora znači su budale, ali nisu materijal za influencera, nisu materijal za nešto ozbiljnije. Njihovi videi naprosto postanu viralni nijotkuda i jedan put ljudi znaju za njih. Snimala sam skoro na Hype televiziji nešto. Ja prvi put čujem za Hype televiziju. Uopšte nebitno, ali oni su komentarisali, radili smo neki ono kao jedan na jedan i nešto su kao komentarisali neke ljude i meni se voditelj okreće i kaže zašto ti znaš za te ljude? Kao, ti ne treba da znaš za te ljude. Ja kažem, TikTok. Jer jednostavno ti ne biraš ko će da ti izađe, tu nije čak nikoga pratiš. Jer imaš TikTok, pošto ja ne... Ja ga imam, ali jako slabo kačim na njega. Uopšte ne mogu da se... Ne ide mi, nikako mi ne ide, tako da je meni... Najnekako, ja najviše volim YouTube i Instagram. Da li ja mogu samo da se uključim? Jedno pitanje da joj postavim ja da budem voditelj, samo da ti ukradim. Ajde, pa možda i dobiješ. Da li to znači da si omatorila? Ne, to znači da samo ne mogu da glumim budalu. Moje viđenje situacije za TikTok, ne želim nikog da uvredim, ali ja i ti se Zorana ne družimo, možemo da počnemo, Bojan i ja se družimo. Za mene su to stvarno budale. Vidi, ima dobrih nekih stvari. Ima, ali zaista da ja sad snimam TikTok kao Bojan Vukadinov i Višnja Petrović, zaista ne mogu. Zato što mislim da mi ne stoji. Ja pokušavam, ali meni ne stoji. Ja sam zaista htela da idem u korak s vremenom. Ja kao sve kao pokušavam. Da, i imao sam 10.000 pratilaca za 7 dana, što je super, ja mislim. I to je stalo. Ja sam i dalje na 15, tako da uopšte, ali ni jedan video moj sad kao nije otišao nešto viralno. Jeste, imam ja pregleda na tim videima, ali nije to sad kao... Zato što ne gumeš budalu. Naravno. Bojane, kakav je tvoj TikTok?
Što se tiče TikToka, ja sam odlučio da TikTok ne bude uopšte predstava mene u poslovnom ili privatnom smislu, nego baš da dam ljudima onaj deo svoje ličnosti koji u principu oni ne poznaju. Ti si zapravo da zabavljaš ja. Bez ikakvog interesa sam to počeo, ali iskreno da ti kažem, vrlo sam neaktivan na TikToku. Bojan bi trebalo da ima onu bubicu, kao što ima Tinks, ne znam da li znaš koja je to, ona je jako popularna na TikToku, strana neka TikTokerka, i ona ima bubicu i tako komentariše razno razne situacije. Tako bi u stvari Bojan trebao da ima tu bubicu i onda da okači nečiju sliku koga on nije šminkao ili nešto i da samo opljuje. Pa pošto hoće da pokaže tu drugu stranu sebe, što da ne. Recimo danas imamo ti klijent, pa onda Slađa Đanijeva, pa Seka Aleksić, pa Sara Jo, pa onda ja dođem da isfrizira Mladu, pa onda dođe Zoka, naša drugarica Vučetić. Zamisli da on sve te ljude komentariše. Ne treba te ljude da komentariše. Treba da komentariše ljude koje on... Od tih ljudi se ja umaram. Ja od tih ljudi hoću penziju. On treba u stvari da uzme i da komentariše nekoga s kim on ne sarađuje. Dobro. U to ime Bojane, hajde prokomentariši nam da li gledaš Cecu i Decu. Iskreno da kažem, ne preterano, sve ono što je viralno i što izađe... Ti čekaš zapravo moju epizodu. Tako je, ja čekam tvoju epizodu jer, kako se zove, prosto... Nemam nešto pretjerano vremena, naročito u poslednje vreme, obzirom da imam i neki zdravstveni problem oko kog se trenutno nekoliko, da, koji su svi stečeni poslom. Tako da ja koliko god da zaradim na lečenje ode. Bože, ne, pomeri se s mesta, stvarno. Pomeri se s mesta, od gore uvek ide gore. Slušaj, a on me zove i kaže kao, idem na pregled, idem na i svaki jedan šajnji on proverava vene. Hipohondar. Misliš? Ja se ne plašim smrti, ali se plašim bolesti. Ali njemu nije ništa. Ja ne bih volio da se mučim. Tebi nije ništa. Pa možeš se ubiješ. Nemoj, molim. Ali sad te teme, znači nakon svega ovog što se dešava, nemoj, molim te. A šta se dešava? Pa ne znam, jesi vidio ovog dečka što se ubio zbog maltretiranja. Meni je to prestrašno. Meni je to, ja ne... I meni je to neverovatno, čak i taj moment da su ti ljudi pušteni mi je isto potpuno neverovatan. Pa zakon je u našoj i u svim okolnim državama za te stvari ne funkcionišu. Da, ja, preko postoji taj zakon i da li je... Da li pa ti preko, imaš na primjer zakon gde lupam, ja sad mogu stojim u redu u banci i ti si meni preblizu i ja tebe mogu da prijavim. I ti možeš da dobiješ zabranu prelaska. Sad vidi, koliko ta zabrana prelaska bilo kome znači... Nagradno je pitanje. Je li imate neku zabranu prelaska, pošto ja imam? Ja nemam, ja sam pokušala da dobijem zabranu prelaska za jednu osobu, ali mi je rečeno da je to nemoguće, iako je ta osoba meni dolazila na vrata, maltretirala me, pravila haos, ali čovjek je prijavljen da živi, sad ću te slagati, Ruma, Sremska Mitrovica, i oni kažu da je to dovoljno velika razdaljina i da ne može. Može tamo samo prijavljen. Mara, potpuno je nebitno. Mislim, ako ti mene uznemiravaš i ako se ja osjećam nesigurno u bilo kom momentu, ti kao neko tamo lice, ne treba mi se smeješ na tu situaciju, nego treba da mi izađeš u susret i da mi pomogneš koliko možeš. Pa ja se nadam da će novi ministar Gašić rešiti ta pitanja. Apsolutno. Možda bi ja trebala da se prijavim da povoj, ne znam gde se to, kako to, koji je put do ministra da rešimo sve probleme za nasilje nad ženama i dečkom? Content. Ja bi vrlo lako mogla da rešim ovaj... Na story okačiš jednom pa vidiš kako prođe. Pa da. Meni ti izgledaš kao neka dobra politička. Da rešimo te probleme ovaj nasilja nad ženom, nad ženama, nad decom, nad... Čekaj bi volao da budeš Zorana ministarka. Pa ne, nisam razmišljala o tom, policije. Da središ svoje kazne za parkiranja i saobraćaj. Ne, nisam središ. Može meni da središ, molim te. Ne, ti bi predao nekom spisak za odstrel. A spisak je dugačak, verujem. Imam ja par imena da ti dodam, da se ne poklapaju. Ako ostanem, Bojan zna, ja završam sve svojim prijateljima, meni to zaista nije pravo. Bolje da budemo s njim dobri. Bolje, slažem. Bojan zna da se ne treba kačiti. Bojane, Zorana, to je zajedno, prokomentarišemo temu. Kako se nosite sa lošim komentarima na društvenim mrežama? Apropo dečka koji se ubio, meni je to prestrašno, ja nisam mogu da ustanem iz kreveta kad sam to gledao. Znaš kako, ja više ne reagujem. U principu, meni je uvek tako bilo. Mene pogodi samo kad ja nešto duboko u sebi kao znam da je istina. Ali ovako, vidi, ako ne dolazi od strane mojih najbližih ljudi, kako bih ti rekla... Da li te je to
Da li ti se to desilo ili si takva rođena? Znaš kako, ne, ja sam iskreno ne mogu da se setim. Meni je ta prekretnica bila nakon sajma knjiga 2015. kada se digla halabuka kao da se desilo ne znam ni ja šta, a ne da je moja knjiga bila najprodovanija te godine na sajmu. I tu je bilo što medijski linč, što u komentarima, što kod mene na društvenim mrežama i ja sam tad nekako oguglala, jer sam stvarno bila iz fazona, znaš kao, šta god da vi ljudi mislite, moja knjiga i dalje najprodavanija, ja sam i dalje uspela to što mi je bio cijelji plan i nekako to sve prošlo, završilo se i... Možda je to naš lek, da napravimo knjigu, da nas ispljuju? Ne. I da nastavimo dalje. Dovoljno imamo mi onih koji nas pljuju. Mislim, kako znate se kako... ti nosiš sa tim? Pošto ja ne znam, ne pratimo se, Zorana, zapratit ću te posle. Ja inače se svađam na Instagramu. Bojan zna, meni kad ostaje neko loš komentar, ja mu isto tako odgovorim i onda prepiska traje. I onda moji prijatelji to skrinšotaju, šalju, oduševljeni su i kažu to nije tvoj nivo, to radiš. Da, ja nemam živac. E, uopšte, ja smatram da tim ljudima ne treba davati na značaju, nikakvom. Verujem. Jednostavno, znaš kao, samo izignorišeš, vrati se za taj svoj laptop, telefon, u tu mišiju rupu odakle si došao, jer ako tebi smeta nešto na mom profilu, znači ti imaš mnogo vremena da razmišljaš šta god da je to. Znači, nebitno. Da li je šminka, kosa, frizura, outfit, debljina, mršavost, znači, nebitno šta je, s kim se zabavljam, ne zabavljam, šta sam rekla, ne rekla. Ti ako imaš vremena da se baviš mojim životom, znači da je tvoj život jako neispunjen. Istina. Ali jednostavno, ja sam vaga, ja ne mogu da ne odgovorim. Ja ako sad samo obrišem komentar i blokiram, ja nisam zadovoljan. Moja blok lista je jako dugačka. Ja sam čak blokirala ljude koje, znači, znaš kad... Ni ne znam, ispostavi se da se tipa upoznamo preko nekih zajedničkih prijatelja, levo desno i kao da se zapratimo, ne postoji. Ja sad kao što si me blokirala? I ona kao, pa kao nisam ja tebe, ti si mene. I ja kao dobro, šta si uradila, šta si napisala, nešto si uradila, nisam ja tebe sad kao našla, nijotkuda i kao levo desno. Dok smo mi ustanovili, znači to moraš da odeš na laptop, pa preko laptopa da uđeš na Instagram da bi našao celu tu blok listu, jer kad uđeš telefona jako je kratka. Stvarno? Da, da. I onda je to tako, 2-3 puta se to desilo. Ista situacija je bila sa ovom devojkom iz Survivora, sa Jovi Tomi. Nijotkuda blokirana devojka, to je cirkus. Ali jednostavno ja tako, kad god mi nešto mi se ne svidi, ja samo očistim i to je to. Ja sam skoro radio svadbu u jednom bosanskom gradu i kažem ženi koju trebam vremena, kažem pošalji mi na Instagram, molim te, pošto ne mogu da dam privatni broj, samo zove na poslovni salonski. Pošli mi kako želiš da izaš, kaže, opa, ne mogu te naći. On se svađa s njom. Rekao, gde ja idem, kad je ona mene ili ja nju blokira. Mi smo blokirani. I ja stignem tamo. Inače, znam da nije nikakva prevara, zato što je žena uplatila sve po dogovoru, sve ispoštovano, hotel, sve. Ja stižem tamo i kažem, ajde iskreno sad ti meni reci, zašto sam ja te blokirao, pošto sam skapirao da sam ja nju blokirao. A ona mi kaže, iskreno ne znam. Ja kažem, ja samo blokiram neko kad me vređa nekdo. Kaže, ja tebe stvarno nigde nisam vređala. I ja iskreno nisam poverovao. Nisam. Jer nemoguće da sam nekog tek tako blokirao, da se ništa nije desilo. Nemam razloga ženu iz Višegrada da blokiram, ni ne poznam, niti sam tamo nekada bio. Blok lista je jedna čudna stvar. Bojane, mnogo ćutiš. Kako je tvoja blok lista? Pa ne ćutim, nego čekam da ti kao gost u sopstvenoj emisiji samo odgovoriš na pitanja koje si by the way postavio Zorani. Ja ću samo sačekati svoj red. Pa ćemo da krenemo od onom dečku što se ubio ili ćemo... Mislim, bilo je previše pitanja pa sad ne mogu retrospektivno to sve da sastavim. Pitanje je kako se nosiš sa lošim komentarima na Instagramu. A onda drugo pitanje... Fantastično. Stvarno? Da. Jel imaš loše? Pa bude, desi se, ali ja mislim da meni više, ja mislim da je takav utisak na ljude ostavljan da meni niko ne može lično i preko pisane reči da ostavi neki trag. Mislim da to više ljudi ovako međusobno po kafićima, rupama i tako dalje komentarišu. Na Instagramu baš sad zvanično da imam neke negativne komentare, ne. Evo, ja vas pozivam sve da mi negativne komentare šaljete. Znaju da ćeš im zatrebati kad tad. Oni, ja mislim, Bojana, da ti ostavaš jedan vrlo fin, sofisticiran. Ne, znaš šta je njegov problem? Što je na Instagram, ne da ne ulazi, on ne odgovara. Znači, znaš koliko drugarica mojih imam koje me zovu i kažu da možeš, molim te, da mi zakažeš kod Bojana. Možda bi bio idealan moment da i to ispričam. Vezano za zakazivanje termina, ja sam iskreno odlučio da devojkama koje
žele da zakažu kod mene ili idu preko poreske uprave gde imate upisan moj broj telefona, jedan jedini, koji mi je i privatni i poslovni i tako dalje, jer to još uvijek nisam uspeo da rešim, tako da mi je iako samim tim život haotičan. Tako je. Druga stvar koja je razlog tome što ja ne odgovaram na Instagramu je prosto to što na početku moje karijere, kada sam počeo da se bavim šminkanjem i kada sam počeo da stičem prvu klijentelu, meni se dešavalo da se preko Instagrama zakaže 9 ili 10 devojaka, a od toga da mi se pojave dve. Prosto iz toga, ali ja nisam želeo i znači, svojih sat vremena koliko traje jedno šminkanje ću radije provesti sam sa sobom, sa tobom, sa bilo kim, na kraju krajeva u svom stanu sedeti, odmarati, kulirati, tako je, nego što ću taj moment iskoristiti tako što ću čekati nekoga ko neće da dođe. A ti to ne možeš da rešiš? Pa možeš da rešiš tako što se onda uskratiš i onda se prosto ljudi koji su zaista zainteresovani da dođu kod tebe potrude malo, a ne iz fotelje dobiju sve informacije, dobiju termin preko Instagrama i dođu do mene. Meni se dnevno jedna osoba ne pojavi. Mislim, po meni rešenje za to je online zakazivanje gde uplatiš pola... To kod nas, ja mislim da još nije dovedeno. Dovedeno je ponegde i kao funkcioniše, meni to nije... Ja iskreno ovaj posao ne znam ni zašto više radim. Ne znam ni da li ga radim zbog novca, ni da li zbog rada, ni da li zbog dosade i koji je... Ne, on je rešio da ovde objavi da se penzioniš i to je to. To je ono filozofsko pitanje koje se postavlja. Ali znaš šta je problem? Što on još nikog nije dovoljno usavršio da može da se penzioniše. Veljko super šminka, ali Veljko je jako spor i mi nemamo vremena za Veljka. Kako da je dobro, ali ti uvek imaš upešnu nagradu za mene i možeš otići i šminkati se na nekom drugom mestu, ali to nije Veljko, jer Veljko ti neće pružiti lošu uslugu. Ja ne kažem da će Veljko pružiti lošu uslugu, samo malo duže traje nego tvoje šminkanje. A mi smo svi zauzeti. Ali mi ne mogu ljudi nas da zamene, jer mi smo vrlo svoji, ni tebe, ni njega, ni mene. Ja se slažem, ali opet, ja kažem njemu, na primjer, ja koje ste godinama šminkam kod njega, u slučaju da on ne može da me šminka negde, odem, ne znam, u Crnu Goru, u Bosnu, levo, desno, ja uvek gledam nekoga koga je on učio, jer je to taj neki fazon šminkanja koji meni... Pa da li možeš ti računati da je neko moj učenik ako je došao na 2 sata individualne obuke gde je tražio da mu pokažem jedan look pa sam ga ja obučio, znači ne možemo da pravimo... Da, ali ona ko je došla kod tebe, ona voli tvoj način šminkanja. Ona voli moj način i stil šminkanja, ali ne radi se o stilu šminkanja, radi se o tehničkoj ispravnosti, preciznosti i tako dalje. Znači, ne možemo da nekoga koja je 2 sata proveo sa mnom i 3 meseca proveo sa mnom, da stavljamo u isti rang. Znači, mislim, generalno mene na Instagramu nervira što moje pojedine devojke, koleginice u stvari, koje su već svršeni šminkeri, došli kod mene na individualno usavršavanje jednog ili dva luka, stavljaju u svoj onaj opis na Instagramu da su oni sertifikovani od strane mene. Pa najbolje sada da se sertifikati beru sa grana i da ti onda možeš sebi lepo da staviš, možeš, evo, odmah ćemo to da rešimo. A ja? Mislim, ono, samo mi donesite pečat. Možda da promenim, da dodam na spisak svih svojih zanimanja još i da budem šminker. Ja sam u koroni. Može tamo da me menjaš vikendom od 5 ujutru. Prelepo. Ona? Ja ne funkcionišem. Ja ujutru ne funkcionišem. Mi smo inače zakazali ovako zbog Bojana. Naravno. Čisto se zna. Ja da sam se pitala, ovo bi bilo u 8 uveče. A sada ćemo inače da pogledamo kako ti to šminkaš. I kako ste vi to izgledali za Noć veštice ili ti Halloween? Jedva sam čekao da prođe. I ja isto, iskreno. Glava me bola. E, ali već ima masku za sledeću godinu. Ja, ne molite. Znači, bola me glava od vaših maski. Čak sam napisao status kad završavate, pošto više dobro. Gledamo naredni klip. Videli smo vaše predivne maske. Zorana, ja ne znam, je li Bojan učestvovao u tvojoj ili nije? Bojan je šminkao ovu gde sam cela našminkana. Za zvončicu mi je rekao da se teram da ti ne kažem gde. Jao, zašto? Zato što je bila subota. Jer su ljudi rešili da Halloween koji je u ponedeljak, da žurka bude u subotu. Svi su pravili žurke u subotu i on je rekao da on subotom ne šminka takve stvari.
i da... A za zvončicu ti je trebala jedna klasična komercijalna šminka koju možeš... Slažem se, pa dobro, ali ja ne bih bila zvončica u subotu da si ti imao vremena za mene. Bilo bi nešto malo komplikovanje. Dobro, onda smo mogli da napravimo u školi šminkanja masterclass, da te moje učenice gledaju kako ti se pripremaš za masku. Na primer. Poslednja maska Zorana je bila šta tačno? Ne znamo, ne znamo. Pa to je ona našla na Pinterestu, mogu ja? Možeš. To je ona našla na Pinterestu i rekla hoću to. I rekao šta je to? Pa to. Pa dobro, eto onda ćemo... To. Naš, eto to ćemo. Baš mi je bilo nekako zanimljivo. Prošle godine... Ti si zabavnija nego što je mislila. Ne vidim, prošle godine... Ona se zapravo bavila bogatstvom teksture i likovnosti na jednom licu. Jao. Ako ćemo umetnički... Ne, prošle godine, sorry, ne, prošle godine nismo. Jesmo. Ne, prošle godine je bila neka kao... kostur, neki narančasto crni sa belim zubima. Godinu dana pre toga, sorry, dve godine pre toga, ono plavo demode, da ta maska je bila strava. I onda sam bila i sezona, pošto je i to bio tako neki vrlo sličan fazon, rekao, ajmo sad nešto što nema veze sa kosturima, što nema veze sa danom mrtvih i ostalo, nešto malo tako, da bude neka dobra vila. A u suštini sve to zbog toga što se sada od nas već to očekuje na neki način, jer smo već pokrenuli neku tradiciju, obzirom da se niz godina to dešava. Katarina Grujić, moram da je pomenem, moja drugarica i saradnica je prekinula ove godine tu tradiciju. Ne znam da li njen suprug slavi Svetog Luku ili šta je razlog tome. Ja mislim tome. Da on slavi Svetog Luku, a i Katarina verovatno slavi Svetog Luka, nego što ti navadiš da trebaju da se snimaju za... On navadi, ja, on će sve da nas popije. Ja nikada nikoga terao, nisam na to. Znači, to su oni kao hteli da budu Kim Kardashian, Kylie Jenner i ostale. I samim tim smo a mi... A ko je Zorana htela da bude? Ne, njihovu Instagram prezentaciju su želele i one da preuzmu, da one budu svet. Kad već se mi razumeš. I to je sad već postala tradicija, tako da ja iskreno moram da kažem, a da me ljudi ne shvate pogrešno, ja zaista nisam ovaj Halloween ove godine ni shvatio ozbiljno, nego sam ga više na neki način iz poštovanja te naše tradicije uradio. Drugim rečima, svi klijenti koji žele da se zakažu za Noć veštica 2023. kod Bojana, neka to urade kada je dobro raspoložen, tipa negde u januaru. Tako je. Ti postovi su mogli mnogo ranije da se pripreme, a ne da se u poslednja dva dana ja raspadnem od posla i budem neraspoložen. Mislim, za svoju ali masku ili svoje nekoga. Ali makar si sebe isto uspela da maskiraš. Da, da, prema nismo te toliko iscijedili. Pošto sve vreme pričamo o Zorani, reci nam što znači o tvoje meduza, pošto sam ja ovaj tu screenshotao i poslao našoj drugarici Zorici. Koja je rekla šta? Kuku. Kakva grdoba? Ne, napisala je meni, kuku. Meni je poslao sliku te maske pre nego što je bila gotova i rekao sad ću ovo da probam na sebi. Mislim, ti izlaš fenomenalno, nego ja sam tebe navikao zaista tako u toj košulji i prsluku za... Kao Štreberčić. Kao Štreberčić. Da, a? Da. Štreberčić. Da. Bojane, meduza nam šta? Pa ne, samo sam eto kao hteo da... Našao je masku koju ja na Pinterestu. Svidjela mi se zapravo ta frizura, pa sam onda tražio način, pošto ja spadam u... A ko ti je pravio frizuru? Pa sam frizer i bez granica. A, znači ti si frizer. Da, pa baš kao... On u stvari ide da ukrade tvoj posao. Pa, ja mu poklanjam. Da. Ja sam prešao igrati. Volim kako smo svi čili bili za rad. Ne, ja stvarno, ako hoćeš, evo može ovdje umjesto mene, ja od dva danas radim, slobodno. Bojan B-Rules. Da, to će... Bojan B-Rules. B-Rules, da vidiš kako je. Nije slučajno što Viktorija Beckham i ja imamo iste inicijale. Nije čudno. Nije. Bojane, meduzu si radio koliko dugo, koliko ste dugo sređivali Zoranu? Pola sata. Stvarno se lepo izgledala, ne vezano što meni to. Moje trajalo pola sata, ja sam se premazao bukvalno zlatnom kreolan aqua kolorom. Premazao se u zlato, zalepio ove tejpove na potiljak, prebacio napred s onim gelom ispre salamao ili kako se sad već to kaže. Znači ti imaš i na dogradnju? Imao sam, da, to mi je pozajmio jedan naš kolega, ali ne sam da kažem ko, da se ti ne bi naljutio. Ja se ne ljutim jer ja nemam puno kolega. Šalim se, sticajem okolnosti sam to imao. Imam Saranu, Mr. X-a i to je to. I to sam samo uradio, stavio sočiva i završio priču. Jel mora? Što da ne? Možda je bolje po tebe što da ne mora. Naravno da može, u pitanju je Nikola Rakić. A pa od njega dečka ne znam što da nisam svijet dečka i ne znam. To je Srđanov drug, što meni pravi pletenice. On si druž. On mnogo lepe pletenice pravi. Ne znam. Meni je radio sad za neku žurku 2000. Ja sam rekao, ja sam ga pitao kako to da uradim i onda mi je on dao savete i ja sam to, eto, zahvaljujući njemu završio. Pa bravo, ja inače nikog nisam radio za Halloween.
I iskreno, drago mi je da imam takvu... dan maskimbal. Ja, drago mi je da imam takvu klijentelu koja to ne traži. Ja inače ne podnosim Halloween. Ja slavim Svetog Luku, pošto Bojan zna, ja sam u prvih 50 prijatelja hrama Svetog Save. I zaista meni kao pobožnom liku ne stoji da se maskiram, jer ja se maskiram svakako. U tebi je malo sam uzbunio. Gledat ćemo baš sledeće klipove. Da nastavimo dalje. Zorana je šokirana. Šta su sada gledali? A je? Saznaćemo kad budemo gledali emisiju. Sada gledamo iznenađenje. Uapa! Gledamo nešto što neće da nam kaže šta što mi moramo da komentarišemo za 30 sekundi. Ja se trudim da najmem klipove mi ne date. Gledamo jedan jako zanimljiv klip u kome je Bojan Vukadina. Jedan jako zanimljiv klip koji vas je nasmeo, morao sam da sačekam da se smirite. Naviru mi su za oči. Da. Bojane, radili smo zajedno jedan projekat, u pitanju je Ana Nikolić. Klinika. Klinika, da. Klinika, svako je tamo gde treba da bude. Naravno. Mi smo tamo. Bojane, 8 dana u Marakešu. Tvoja temperatura, infuzija, lečenje, menjanje, hoću veću punđu. Sve se desilo. Kolaps. Pain, odlazak sa seta, šetnja pustinjom, sve se desilo. I evo nas, posle svega. I dalje ste živi i zdravi. Osvećeni reflektorima. Tako, i dalje smo živi i zdravi. Gledali smo klip u autobusu, kad ja i Bojan putujemo stanom na neko dešavanje. Na neki novi set. Na neki novi set. Bojane, kako pamtiš Marakeš, saradnju sa Anom Nikolić? Pa mi napravi neki... Morat ćeš jednom da kažeš šta misliš, da mi napraviš neki redosled pevačica. Ne možeš tu, sve su ti divne i drage. Nisu sve divne i drage. Ajmo prvo Marakeš. Šta da ti kažem za Marakeš? Kako je to uticalo na mene? Kako sam se provao? Fantastično. Mislim, znam baš kako uticalo. Radio sam 6 poslova. Bio sam i frizer i menjao sam te, i doktor sam bio, i patronažna sestra, i babica, i dadilja, i sve živo. I sve. Ali eto, da se nije desio Marakeš, ja i ti sada verovatno ne bismo sedeli zajedno u emisiji. Ko zna šta bi se desilo. Nego bi zvao samo Lazu. Da, na primjer. Ali ja sam rešio, Bojane, da pozovem i tebe, kao što ti druge frizere pitaš za savjet. Tako je. I za klipse. Za tebe, da. Ja nisam ni znao da on stavio kost. Zorana, izgledaš jako lepo. Hvala. Da li si zaljubljena? Uvek teške teme. Vidi, kod mene ti je... Kod mene uvek neko... Kod mene uvek neko postoji, ali ja nikada u životu... Uvek neko? Uvek neko, ali ja nikada u životu nisam bila zaljubljena. Ja sebi to ne dopuštam. Stvarno? Da. Ja u sebe jako dobro da kontrolišem. Da li možda nam daš savjet? Pošto ja kad se zaljubim, ja napuštam. Ali ne znam kako dođeš do toga da se... Ja uopšte ne mogu da prevagnem preko tog... Da kažeš volim te. A da zaista to misliš? Ne, ja to ne govorim ako ne mislim. Mislim, dešavalo se da zavolim ljude, kao provedeš puno vremena sa njima, živiš sa njima, pa kao zavoliš ih. Ali taj kao moment, kao head over heels, da sam kao pukla za nekim, nikada u životu. A da li si to mislila dok si bila baš sa njima, ili si mislila tek kad si raskinula, pa iz retrospektive, događaja i iza kada pogledaš za sebe? Nikad nisam bila iz fazona kao, ja sam sad luda. Stvarno? Ja toliko odlepim, Bojan, znaš, se pakujem, selim, napuštam. Vidi, selim se i ja pakujem se, to su sad neke druge situacije. Pa zovemo policiju. Svašta, ja tu nešto radim, ali ne sad kao, ja kao luda sam, nego to tako treba da bude. Bojane, kakva je situacija kod tebe? Što se ljubavi tiče? Srednje žalostno. Ketoza. Ja sam u ketozi ljubavnoj. Stvarno, šta to znači? Pa, jel si bio nekad na keto ishrani? Jesam. Eto, isto to se dešava i u ljubavi. Znači, nemam nikoga, nikome ne interesuje i prosto sam se navikao na to. Marce, ljubav mog života je Aspen, inače. Da, eto. To je, ja sam skapirala da je on moj twin flame i da je on sve što sam ja ikada u životu htela od muškarca, samo što imamo tu malu nesreću da je pas. Da nemoš da imate seksualni odnos. Da je pas, a ne čovek, ali ja sam skapirala da je on moj twin flame i to je to. Ljubav mog života, kraj priče. Tebi su tvoje mačke. Pa jesu. Moram priznati da... Izvini, da li si vidio klip da njegova mačka masira drugu mačku? Meni je to ulepšalo mesec cijel. Da, ali one to rade i meni. Bukvalno gosti kada mi dođu.
vrlo često su u stanju da... Ništa, ja ću od sad jednom nedeljno da dolazim na masažu. Fascinantno da se to uglavnom vikendom dešava. Znaš zašto? Zato što sam tada najistrpljeniji. Pa znaju. Da. Znaju. Mačke jako dobro osete, inače, i nije slučajno što sam odabrao mačke za kućne ljubimce. A kako si baš rešio da kupiš dve mačke? Zapravo, druga je kupljena da bi bila zabava ovoj prvoj, obzirom da... ne znam šta bi ta mačka, odnosno Eho, starija mačka, šta bi radila sama kući dok sam ja vikendom od 6-7 ujutru do 7 uveče na poslu, tako da... druga je kupljena iz tog razloga, ali u principu obe sam ih zavoleo i obožavam ih i stvarno ih volim najviše na svetu. Bravo. I ja moje pse, ali su oni trenutno na čuvanju večnom kod moje tetike. sada ćemo pogledati jedan divan zanimljiv klip koji sam pripremio za vas, pa ćemo onda malo da ga komentarišemo, da malo Zoranu prikažemo u prelepom svetu. Idemo na sledeći klip. Zorana, jedan predivan klip, ti si toliko lepa i zgodna. Hvala. I zaista, tebi sve to što ti radiš stoji. Možda je vreme jednog dana snimiš neki singl. Bilo je ponuda. Pa jasno je to meni. Ali bilo je ponuda od Filipa Živojinovića, a to trenutno nije moj vibe muzike. Ja sam ranije stvarno slušala više kao narodnjake, zabavnjake, kako god da hoćeš da ih nazoveš. Turbo folk. Pa manje više. Nikad nisam voljela onaj hardcore što ide posle dvojke, trojke. To nikad nisam mogla, kao tipa Toma Zdravković i taj fazon. Ali sam slušala ovaj kao novo komponovani Bojanove klijente. Dobro. Bojanove klijente. Moje ne slušaš? I tvoje. A, dobro. I tvoje. Ali kao, aj kao... Moje više, verovatno. Moji su malo onako... Pa iskreno... Trenutno ne slušam ni jedan ni drugi. Trenutno kad čujem i Cecu i Zeku, ne mogu. Potpuno sam prešla na ovaj novi zvuk. Džala, Nući, Vojaž, levo, desno i sad mi samo ta muzika prije. Dobar, Seka imala je malo izlet tih, ne znam da znaš, pa Ceca jeste. Nije, možeš imati. Da, Ceca nije, Ceca je ostala dosledno svoja, svom... Da. Pa zato ni ne ali samo ništa. Ali Anastasija, na primjer, ima taj fazon. Da, ima. Da. Bojane? Sada ćemo da pričamo malo o poznatim ličnostima i ne želim da mi kaže da su svi divni i predivni. Jer nisu svi divni i predivni. Ne znam da to znaš. Jedva čekam. Koji ti je Bojane? Hoćeš da pričamo o paralelnim, znači... Ti mene i ja tebe. Tako je. Što ne pričate o zajedničkim klijentima pa... Ajde, nemate puno zajedničkih. A? Nemate puno. Da, uglavnom tvoji klijenti idu kod Laze. Pa nemamo ponuda. Mešano, da. Mešano. Ali nama više ovako mlade. Znaš kako, ja nisam ni u jednoj grupaciji, sekti. Tako je. Bojan ima tu, ja ne. To klijenti naprave. Ja sve ljude volim, meni su svi prezabavni. Ajde, koji ti je omiljeni klijent? Pa onaj kog najređe viđam. To je? Pa možda neko koji još uvek nije došao kod mene. Jao, kakav si diplomat. Ma nisam ja diplomata, nego meni su svi ljudi koje sam više od dva puta video u životu dosadni. Dosadni. Zato što se sve, sve se, pa šta da kažem, sva zabava i sva odgovornost se baca na mene. Ja sam njemu predosadna. Ona da mi bude dosadna. Ja sam njemu predosadna. Mani me, molim te. Ona je Ena Luna i Kristina Jezdić i... Uvek ista šminka znači, i njega to jako smara. Uvek ista šminka, uvek ista kontura, isto traže. Isto ja moram da pevam, skačem po svojom, kao Aska i Vuk. E, a onda mu dovedemo Kokija, pa neko pravi veći show od njega, pa mu ni to ne odgovara. Ne, to mi odgovara to savršeno. To ti odgovara. Da, bar malo energije da mi ostane za posle. Znači, Koki te zabavlja. E, je i on sad influencer? Pa... Mikro, da. Da, mikro. Pomalo radi. Bojane, kako komentariš na ovu boju kao Sene Lune? Ne dopada mi se. Apsolutno mi se ne dopada. Hoćete pitati Enu Lunu da bi bude gošća? Ena Luna to zna jer je to njoj rečeno u lice, a svakako, što se mene tiče, pokušat ću to da ti završim. Znači, koja ti je omiljena klijentkinja poznata? Ova koja nikad se nije došla. Trebaš da me pitaš koja mi je omiljena boja Ena Luna. Znači, Ceca, pošto je ona nikad nije bila, ali Lidija jeste.
Lidija jeste i Lidija je na vrhu piramide. A šta kažeš za Eninu? A šta kažeš za Eninu masku i Lidiju? Brutalna. A to ti originalno sviđa. Brutalna. Eto, tu je recimo ona meni pokazala da je zabavna. Napravile su, znaš onaj mim kad kao Lido mislim da gubimo. Aha. E, pa to su napravile. Stvarno, dajte da vidim, ja to nisam video. Ona i Tatjana jo. Pa to, čoveče! Kako to, bre, nisi vidio? Što mi niste poslali? To je najjači, čekaj. Ti mi Bojane šalješ svakakve budalaštine, to mi nisi poslao. Evo ti prvi. Pa nije neka maska. Evo, možete, ga, možete da ga stavite na... Jao, ovo je... Ovo je top! Ovo je top, moram da pošaljem, ovo ceci verovatno nije videla. Verovatno. E, sad ćemo da pređemo par Bojanovih slika, pa da komentarišemo tvoje najzanimljivije klijente, ako su oni najzanimljivije. Bojana, videli smo masterclass u Sarajevu. Tako je. Koliko je bilo ljudi, povodom otvaranja neke radnje, ali tako? Tako je, taj masterclass smo organizovali, organizovao sam u saradnji sa Krajolanom. To je šminkerski brand koji ti možda znaš, možda ne znaš, ali kao šminker sam siguran da... Kao neko koji je sertifikovani šminker. Ja znam za njih, pošto me je šminkao za Halloween, oni imaju te strava. A ti si šminker, pa evo možda budeš šminker, pošto se svi zamenjuju. Evo, nastavite vi slobodno. Ja sam stvarno šminkera kod Vurdelje. Imam onu liniju. Tako je. Volim što smo sve strani. To je bio moj najveći masterclass u regionu koji se nikada održava, u smislu da je tu bilo preko 200 polaznika. Bravo. I u suštini to je poslednji masterclass koji sam održao u svojoj karijeri. Imam velike planove. Ne, imam velike planove za budućnost, odnosno za sledeću godinu. Planira se Zagreb i ponavlja se ponovo Crna Gora koja je meni ujedno i najdraža. A Beograd? Najdraži masterclass mi je bio... Da doćemo mi da... Mogu li da završim rečenicu pa onda? Ne. Najdraži masterclass mi je bio u Crnoj Gori koji sam organizovao kompletno od početka do kraja. Stajao sam iza svakog segmenta tog događaja. I cateringa, i hotela, i videomontaže, i prezentacije, i goodie bagova i svih ostalih stvari. Tako da radujem se ponovo Crnoj Gori koju ću vjerovatno organizovati na proleće ove sledeće godine. Koju bi poznatu ličnost pozvala da bude model na masterclassu? Da moraš da izabereš? Nijedno. Pa sad. A da moram da izabereš? Da moraš. Pa je Lena. Meni Lena ima tako neko specifično lice. No da, Lenica je predivna. Elena ne bi pristala. Ne bi, ne znaš sad ko bi pristao, ko ne bi. Izvini, ja moram da odmah razmišljam. Specifikacija lica me zanima. Pa tebe, pod uslovom da staviš još tri reda svilenih trepavica. Ima svoje trepavice. Naravno. I dodati na to veštačke. Pošto ona ima svoja pravila. Njoj Halloween zaista svaki put kada dođe kod mene. Ljudi, šta da vam kažem? Jako mi je bilo zanimljivo. Nadam se, Zorana, i tebi. Jeste. I tebi, Bojane. Hvala puno na pozivu. Pa meni je ovo bilo jedno naše klasično druženje. Pa nismo samo sa nekim dodacima. Ali nismo rekli sve što imamo. Ja sam novi član ove družine. Dobrodošla. Dobro. Organizujemo ti inicijaciju sutra. Putovanja po vinarijama, svadbe i ostalo, sve ja treba da idem da oblačim Ladu. I treba. Ali i da zabavljaš. Da znaš. Naravno. Kada mi zanemoćamo. Naravno. Daš dinar da uđeš, dva da izađeš, a ne. Kao za svaki drugi posao. Tako je. Znaš da je stilista moje nesuđeno zanimanje? Stvarno, pa što to nisi radila? Ja sam, i to je bila kao moja prvobitna želja, otišla sam na dva snimanja i... Nije to tako. Samo sam izašla napolje. Zato ću ja postati stilista. Hvala vam, dragi moji, ja sam zaista uživao. Hvala vam na izdvojenom vremenu, na predivnom druženju. Vidimo se nekom sledećom prilikom za godinu dana kad budete imali da kažete... Kad budeš krenuo da vratiš stare... Ove s kojima sam dobar, to, pošto, da. Pošto nema više. Pošto... Razmišljajmo pozitivno i mi ćemo i dalje biti dobri sledeće godine. Pa to bi bilo dobro za tebe. Nadam se da ćeš i dalje da radiš sledeće godine, za početak. Ne. Zavisi od operacije. Prošle relikve. Kad je Kris Jenner preživjela operaciju kuka i stoji na nogama, i ličeš. Tako je. Ali ličite. Hvala ti. Hvala vam. Hvala tebi. Hvala tebi. Vidimo sledećom prilikom i hvala vama, dragi gledalci, što ste uz nas. Ćao svima. Pa se vidimo sledeće nedelje u isto vreme sa nekim divnim novim stvarima. Ćao.